Ja sam Miloš Ilić ispred organizacionog odbora. Želeo bih najpre da vas pozdravim, sve prisutne članove Skupštine i naše goste iz Beograda. Na osnovu odluke izvršnog odbora o osnivanju teritorijalne organizacije otvaram ovim putem prvu izbornu Skupštinu opštinskog odbora Narodne stranke Obrenovac. I po privremenom poslovniku o radu, izborna Skupština će punovažno odlučivati ako je na sednici prisutno trećina od ukupnog članstva stranke. Molim člana verifikacione komisije Marka Radosavljevića da nam podnese izveštaj o prisutnosti članova. Evo, ja bih hteo prvo da pozdravim sve prisutne i kao član verifikacione komisije želim da naglasim da je prisutno više od trećine članova od ukupnog broja i konstatujem da sednica može punovažno da odlučuje. Da, zahvaljujem se Marku na ovim podacima i pošto su ispunjeni znači uslovi za rad Skupštine, predlažem sledeći dnevni red današnje sednice. Tačka 1. Izbor radnog predsedništva. Tačka 2. Usvajanje poslovnika o radu osnivačke Skupštine. Tačka 3. Izbor predsednika opštinskog odbora Obrenovca. Izbor potpredsednika opštinskog odbora Obrenovac. Tačka 5. Izbor članova opštinskog odbora Obrenovac. I tačka 6. Razgovor. Stavljam predlog dnevnog reda na glasanje. Ko je za? Molim vas, dignite. Ima li neko protiv? Uzdržanih? Konstatujem da je Skupština usvojila dnevni red. Prva tačka dnevnog reda je izbor radnog predsedništva. Za predsedavajućeg predlažem poverenika opštinskog odbora Igora Vasiljević, a za članove Stefana Joksić i Filipa Kućerović. Ko je za? Konstatujem da je Skupština izabrala radno predsedništvo i prepuštam im dalje vođenje sednice. Izvolite, Igor. Hvala Miloše, prvo dobar dan, da se zahvalim svima što ste došli u ovolikom broju i da vam se zahvalim što, da kažem, prisustujemo prvoj sednici, odnosno osnivačkoj skupštini Narodne stranke opštine Obrenovac. Zahvaljujem se i pozdravljam naše goste iz Beograda, pre svega znači predsednika izvršnog odbora gospodina Vladimira. Dakle, predlog dnevnog reda je usvojen. Ja bih da praktično krenemo znači sa onim radnim delom ove skupštine, a to su dakle po tačkama dnevnog reda usvajanje poslovnika o radu skupštine i to bih stavio na glasanje. Molim vas da se izjasnimo da li smo za ovaj radni predlog poslovnika o radu osnivačke skupštine. Je li ima protiv neko? Uzdržanih? Ništa, konstatujemo da je poslovnik o radu osnivačke skupštine usvojen. Druga tačka dnevnog reda je izbor predsednika opštinskog odbora opštine Obrenovac, Igora Vasiljevića. Stavljam na glasanje taj predlog. Ko je za? Dobro. Ko je protiv? Je li ima uzdržanih? Konstatujem da je to usvojeno. Treća tačka dnevnog reda je izbor potpredsednika kojih imamo trojicu. U ovom slučaju to je gospodin Stefan Joksić, gospodin Nikola Kućerović i gospodin Aleksandar Krstić. Stavljam predlog tačke 3 dnevnog reda na glasanje izbora potpredsednika. Ko je za? Ko je protiv? Je li ima uzdržanih? Konstatujem da su jednoglasno izabrani svi potpredsednici opštinskog odbora Narodne stranke Obrenovac. Tačka 4 je izbor članova gradskog odbora, izvinjam se, opštinskog odbora Narodne stranke Obrenovac. Stavljam na glasanje tačku 4. To su, dakle, sledeći kandidati: Kućerović Filip, Milorad Gospavić, Saša Blagović, Tomislav Stepić, Spomenka Gospavić, Dragomir Kućerović i Slavoljub Vasiljević.
Stavljam ovu tačku, dakle, na glasanje, ko je za usvajanje, ko je protiv, je li ima uzdržanih, konstatujem da je jednoglasno usvojen izbor članova opštinskog odbora Narodne stranke Obrenovca. I imamo tačku, znači šesto je tačka razno, ukoliko ima neko nešto da kaže, da se obrati, neka sugestija za dalji rad, ako ima neko da se javi, bilo bi. Nema, dobro. Ovim, znači, ukoliko nema nikoga ko bi se javio po tačkom razno, konstatujem da smo izabrali osnovne organe opštinskog odbora Narodne stranke Obrenovac. Nadam se da ćemo u buduće raditi onako kako nam savest i kako nam svest nalaže i prateći naravno programske ciljeve stranke. Čestitam svima, hvala na prisustvu i hvala na angažovanju u ovom trenutku. To je to. Sad bih vas sve zamolio, znači pošto počinje ovaj, da kažem, radni deo smo završili relativno brzo i bez nekih problema, da nastavimo ovaj svečani deo Skupštine, posle ovog radnog dela, dakle, koji je završen, opet da iskoristim priliku da se zahvalim svima i da pozdravim goste, gospodin Vladimir Dobrosavljević koji je predsednik izvršnog odbora, gospodin Nikola Jovanović koji je zamenik predsednika, odnosno potpredsednik, izvinjavam se, Narodne stranke i gospodin izvinjavam se, potpredsednik Narodne stranke i gospodin Dule Raičković koji je poverenik za grad Beograd. Želim da vas pozdravim. I da dam reč gospodinu Vladimiru. Dragi prijatelji, prvo želim da vam čestitam na velikom poslu koji ste danas završili i na konstituisanju opštinskog odbora Narodne stranke u Obrenovcu. Ovo je još jedan u nizu beogradskih odbora koji se konstituiše i kako stvari stoje, negde se jeseni već ćemo biti u kapacitetu da konstituišemo i sam gradski odbor. To, između ostalog, dosta govori o nama u ovom trenutku, o nama kao Narodnoj stranci, govori da smo jedina stranka koja u ovom trenutku sposobna da raste, da širi svoju infrastrukturu, da jača svoju organizaciju i da polako počne da predstavlja realnu alternativu onome što je danas vladajući sistem u Srbiji koji oličava Srpska napredna stranka, njen predsednik i sve ostale, dakle, i sve ostale lokalne samouprave, državne institucije, dakle, bukvalno sve što oni drže. A kako, šta oni oličavaju, možda sam se najbolji opis toga je ono što se dogodilo pre neko veče. Jedna mala anegdota. Vraćam se iz Požarevca, gde smo takođe imali Skupštinu gradskog odbora, dolazim kod mene kući gore u Rakovici na Vidikovac, u raskrsnici, kao državni udar. Policija sa otkočenim puškama zaustavlja sve živo. Dođemo, znači zaustavlja sve živo, izlazim, i tako i zaustavi mene, izvedu me, počnu da me pretresaju, oduzmem mobilne telefone, krenu da pretresaju ceo automobil, naravno ne samo meni, nego to se dešava svima, da bi se šta ustanovilo? Da je Beograd u prvih 6 meseci doživio i svoje 18. kriminalno ubistvo. U zadnje 2 godine u Beogradu je ubijeno 36 ljudi u obračunu 2 sela iz Kotora. Kavača i ovih Škaljara. I cijela Srbija, ceo Beograd postaje žrtva obračuna 2 sela u okolini Kotora. Sva priča o bezbednosti, o sigurnosti, o razvoju, o stabilnosti pada u vodu pred tim. Da mi nismo u situaciji da zaštitimo osnovnu bezbednost naših građana. Postojeća vlast na čelu sa našim voljenim, a ničim izazvanim predsednikom, je uspešna samo u jednoj jedinoj stvari. U indukovanju haosa, u indukovanju nestabilnosti, ne samo u ovom gradu, nego u čitavoj zemlji. Iz tih razloga, dakle, iz fundamentalnih razloga, ne više samo ekonomskog razvoja, ne više socijalne nesigurnosti, ne više ugroženih političkih sloboda,
već iz elementarne bezbednosti, mogućnost da nam deca normalno idu do škole, mogućnost da normalno prošetate ulicama naših naselja, mi smo prinuđeni i moramo da smenimo vlast. Ona nije sposobna da se obračuna sa narkokartelima, šta više. Postoje osnovane sumnje. Osnovne sumnje da postojeća vlast ima simpatije za neke od njih. Da li su to u pitanju poslovni aranžmani, da li nešto treće, to je stvar koju će se, nadam se, neko buduće nezavisno sudstvo, neka buduća policija, neka buduća služba državne bezbednosti biti u kapacitetu da razotkrije. Ali ono što je izvesno, to je da se postojećem vlašću ne piše nam se dobro. Kažu vlašćenju 90. Pa ovo je gore nego 90. 90. smo imali sankcije, imali smo rat na prostoru bivše Jugoslavije, imali smo bombardovanje. Sada kao nemamo ništa. Sada nam je, kako to predsednik kaže, toliko mu je neprijetno koliko dobro živimo, da mu je glupo prosto da se hvali tim. Ako je 30 i nešto ubistava, to zbog čega on osjeća neprijatnost od toga kako lepo i bezbedno živimo, to je onda stvar za njega. Dakle, dragi prijatelji, iz tih razloga moramo da ih menjamo. Moramo da ih menjamo da bi ova zemlja postala ponovno elementarno pristojna i normalna za život. A početak i najbolje mesto odakle bi to trebali da počnemo da radimo u Beogradu. Verujem da ova ekipa koja se u beogradskim odborima i na ono što će biti buduće rukovodstvo gradskog odbora Beograd, da je ono upravo to koje će 2020. i 2022. godine započeti smenu u Beogradu, a samim tim u Srbiji. Do pobjede, živjeli! Dragi prijatelji, svečan je moment, tako da mi ne zamerite što ću ipak sedeti, jer sam spremio s vama da podelim nekoliko teza i poruka koje mislim da su prikladne za ovako jedan svečan i važan moment i za naš beogradski odbor, a pogotovo za Obrenovac. Pošto me vlada kritikuje da sam malo previše krenuo se bavim ovim lokalnim stvarima, ajte da kažemo par reči oko toga zašto smo osnovali Narodnu stranku, šta je Narodna stranka, zašto je baš ona ovakva trenutno potrebna Srbiji. Jer pretpostavljam da i vas često pitaju to. Prolazimo svi kroz slične stvari prethodnih meseci, a to je vidimo da su ljudi rezignirani, vidimo da su mnogi potrošeni, vidimo da su naše generacije ratovale protiv sada već drugog diktatora, a za jednu generaciju dva diktatora je mnogo, nekada i previše. Vidimo da ljudi više nikom ne veruju. Vidimo da je teško zadobiti njihovo poverenje. I ono što verovatno se i vi susrećete i na štandovima i u razgovorima sa komšijama, kad kažete ljudima, pa zar ne vidite gde ovo vodi? Zar ne vidite da su potrebne promene? Da je potrebno da se potrudimo da se nešto bolje desi? Mnogi kažu, ćuti može gore. Mi smo došli u situaciju da nam je narod toliko isprepadan, razočaran, prepušten sudbini, da često samo razmišlja o tome da ne bude još gore. Čak i to što nam je život sveden na puko životarenje, što smo se mnogih ambicija u životu odrekli, što se sećamo letovanja, zimovanja sa nostalgijom, i dalje kod mnogih nije ono crveno svetlo za uzbunu koje kaže dajte da se probudimo, da se borimo, ovako više ne ide, ovo nije život. Bolji svet je moguć, bolja realnost je moguća. Tako da je naš posao u narednom periodu da razgovaramo sa ljudima i da im pokažemo nekoliko stvari. Prvo, Narodna stranka želi da bude, kako se to često govorilo ranije, ali danas dobija novu težinu, državotvorna stranka. Šta to znači, ljudi? To znači da mi nismo jedna interesna grupacija koja se organizovala samo da bi čekala svoj red za podelu plena. U vrhu naše stranke niko ne živi od politike. Postoje mnogi ostvareni ljudi koji su uneli nešto svoje u stranku,
Nisu tražili ništa od stranke. Ne čekaju da dođu na vlast da bi kupili sebi normalno odelo ili da bi poslali dete u školu. U vrhu naše stranke nema nikoga koji je učestvovao u pljačkaškim privatizacijama. Nema nikoga koji je bio u sukobu interesa. Meni kažu neki malo zlonamerniji novinari i kolege, pa kod vas ima u Narodnoj stranci i recikliranih političara, kako oni kažu. A ja kažem, znate šta, ima ljudi sa iskustvom. Ima ljudi koji su bili u politici. Jel ima i jednoga da se osramotio? Jel ima i jednoga da je prodao svoje ime i reputaciju za nešto nepristojno? Jel ima i jednoga ko je napravio ime ili kapital na narodnoj muci? Ako ima, recite nam. A otvorili smo vrata od prvog dana. Upravo evo sad sede u redu za mlade ljude, za one koji hoće da se bore, za iskusne ljude. Svi su dobrodošli. Mi smo narodna stranka. Mi nismo stranka jednog klana, jedne grupacije. Mi smo narodna stranka. I naša dužnost je da svima koji nisu prodali svoju čast, koji su dobronamerni, koji hoće da se bore, držimo vrata stalno otvorena. I ako ne danas, Igore, gde si? Ako ne danas, čekamo ih u Obrenovcu za mesec dana. Ko ne dođe za mesec dana, čekamo ga za 6 meseci. I poruka odbora u Obrenovcu će biti: ovo je samo početak, ovo je prva postava, ali ovo je platforma koja će da služi da ispružimo ruku prema ostalim ljudima. To što smo formirali odbor Dule ne znači da će odbor biti zatvoren za neke nove ljude. Naprotiv, mi smo formirali odbor ovde da bi regrutovali nove ljude, da bi još snažnije prišli ljudima u Obrenovcu. A ljudi u Obrenovcu žive loše. Ljudi, mi smo narodna stranka. Narodna stranka, to znači nećemo da imamo jeftine poene na nekim ekstremima. Nećemo da padamo u primitivni nacionalizam. Ali nećemo da idemo u drugu krajnost, koja se zove autošovinizam. Da kažemo svi su bolji od nas. Kako nas časti naš predsjednik, mi smo lenj narod. Kamo sreće da sam ja na mestu Angele Merkel, da imam takav narod kao što ona ima. Gde bi meni bio kraj? To on u Nemačkoj, verujte, ne mogu da upiše fakultet sa takvim sposobnostima. I takvom radnom etikom i takvom životnom etikom. Ali za sve frustracije, cele te plejade koje je sad na vlasti, znate ko je kriv? Narod. Njima je narod za sve kriv. I zato i tretiraju narod, da ne kažem tu ružnu reč, počinje na S, završava se na TOK. Dragi prijatelji, vi znate bolje od mene i neću to pričati o Obrenovcu. Teško se živi u Obrenovcu. Srbija je, nažalost, na međunarodnoj crnoj listi država u kojima se pere novac. Uspeli smo to da nekako javimo ljudima, hteli su da sakriju to od javnosti. Oni su došli na crnu međunarodnu listu, međunarodne organizacije koja radi za najmoćnije države sveta, G7, FATF, sa još 7 država u svetu gde se pere novac, potencijalno finansira terorizam. Znate šta to znači? To znači da u Srbiji nema ozbiljnih investitora, to znači da u Srbiji nema velikog biznisa, to znači da će kod nas dolaziti samo hoštapleri, samo ljudi koji su registrovani u offshore zonama, samo ljudi koji peru pare. I hoću da vam kažem za poslednju kategoriju, ljudi koje ćemo morati da papreno platimo da uopšte dođu. A kad se podvuče računica, morat ćemo dobro da razmislimo ko je tu na gubitku, ko je na dobitku. Evo vi ovde imate jednu veliku investiciju Meita.
Oni su, neću da ulazim, evo verujte, nisam Igora pitao kako je raspoloženje ljudi. Hoću samo da govorim o logičnim stvarima. Oni su navodno zaposlili 1000. radnika nedavno. To je bilo u sredstvima javnog informisa. Ali pazite ovo. Pazite ovo. Sve i da je to tačno, oni su za dolazak tog investitora platili iz budžeta u direktnim subvencijama. Nastavno što su ga oslobodili svih poreza, svih, bukvalno svih, proučavao sam taj slučaj, ali su platili iz budžeta 21 milion evra. Ako ima 1000 zaposlenih, to znači da su oni 21.000 evra platili po svakom zaposlenom. Ajmo da pitamo te ljude koji rade za onakvu platu i pod onakvim uslovima. Da li biste više voleli da vam je vaša država dala 21.000 evra u kešu, oslobodila vas svih poreza u naredne 2 godine, da pokrenete biznis, vaš biznis, koji god hoćete, ili ćete da radite za 300 evra pod nemogućim uslovima, da ne govorimo o ekologiji i drugim stvarima. Šta bi rekli ljudi? I šta bi rekli oni koji nisu ovako ili onako zaposleni u toj firmi? Dragi prijatelji, postoje nekoliko stvari koje određuju uspeh i sudbinu jednog naroda. Jedno su međunarodne okolnosti. Mi smo mala, otvorena, siromašna država. Zavisimo od velikog sveta. Druga stvar je kakvo je stanje našeg duha, naše kulture. Koja je vladajuća ideologija? O tome je pričao nešto vlada. Ali ima nešto što je važnije od svega toga i što bi trebalo da se kod normalnih ljudi podrazumeva. A to je dobro upravljanje. Bez obzira da li si levo ili si desno, bez obzira da li je u svetu hladni rat ili detan, da li nas vole ili mrze, da li nam se namešta cena nafte ili ne, svaki normalan narod i svaka normalna vlast gleda da u datim okolnostima radi logične, pametne i odgovorne stvari. Ako vi za banalne poslove dajete strancu 21.000 evra samo da jednog čoveka zaposle, da li je to normalno i racionalno? Nalazimo se u Obrenovcu. Da li je normalno i racionalno da se planira neki monumentalni projekat toplovoda Obrenovac-Novi Beograd, da se na toplu vodu iz tenta alternativno greje Beograd? Naravno, od toga neće biti ništa, jer šta god da su oni uradili, ispala je katastrofa. Ali sve da su ozbiljni u toj nameri, da su sposobni, da li je normalno da se Beograd greje na još jedan toplovod, a da ljudi u Obrenovcu, pola ljudi u Obrenovcu nije prikačeno na daljinsko grejanje, a živite pored tenta? Da li je tačno ili nije tačno da postoje naselja, kuće pored tenta koje se ne greju na daljinsko grejanje? Pa je li to normalno? Hajde da ostavimo neku veliku politiku, hajde da ostavimo međunarodne okolnosti. Hajde da vidimo da li ova vlast radi normalne stvari u interesu svih nas, pa da im oprostimo neke druge stvari. Dragi prijatelji, koliko vam treba da dođete do Beograda? Da li znate da je do 70. godina, znate i bolje od mene, postojao voz koji je išao Obrenovac-Beograd, koji danas za relativno skromna sredstva može da se uradi? Da ljudi u Obrenovcu za pola sata kulturno, čisto, ekološki, jeftino, brzo, pouzdano, za pola sata budu u centru Beograda. Pa je li to neka nauka?
Jer oko toga ne možemo da se svi mi normalni složimo. Hoću da vam kažem još jednu stvar. Teo sam da pričam i kako kogod je putovao u svetu video je da na međunarodnim plovnim rekama kao što je Sava, na svaka 2 kilometra postoji pristanište. Ovde nema ni jedno. Teo sam da kažem mnogo stvari, a onda se setim da znate to bolje od mene. Ali hoću da vam kažem nešto ekskluzivno sada. Dušan i ja smo gradski odbornici. Dobili smo materijal. Nova sjednica je utorak. Usvajaju se izmene nekih detaljnih planova regulacije i počinju se neki novi detaljni planovi regulacije. Zašto vam ovo kažem? Postoji jedna stvar koja je bitna za Obrenovac. A to je pod jednom tačkom se radi detaljan plan regulacije oko TENT-a. Znate o čemu se tu radi? Oni će utorak glasati da se pepelište u vašoj opštini proširi. Da se proširi. Znate za koliko? Za 600 hektara. Ja znam da vama nalaze i to otvorena burad sa kancerogenim otpadom po selima, po atarima sela. Znam da je problem i tent A, ali bez njega se za sad ne može. Ali najveći ekološki problem je pepelište. To je najveći zagađivač vazduha i zemlje u vašoj opštini. Narodna stranka je u beogradskoj kampanji imala plan da se pepelište uredi, rekultiviše i da kad se sanira to zemljište, se otvori novo. Ali tek kad se sanira postojeće. To bar nije neka nauka. Oko toga valjda možemo svi da se složimo. Gde je vodnik? I ovi navijači Alcatraza. I oni ne mogu da imaju ništa protiv toga da se ljudi ne truju ovde bez preke potrebe. Možda će imati, ne znam. Imaju oni samo pare. A pazite to. Oni ne samo da nisu obezbedili, a kamoli rekultivisali, postojeće pepelište. Oni će utorak, bit ćemo Dula i ja na sednici, doneti odluku da se za 600 hektara i to 600 hektara najbolje zemlje. Proširi pepelište. Ljudi, Narodna stranka je stranka centra. Stranka koja je po svojim vrednostima most između nacionalnog i demokratskog. Narodna stranka koja je svesna da naša generacija nije došla ni od kuda, nije počelo sve od nas i da se sa nama vlado sve ne završava. I da treba sačuvamo nešto i prenesemo i za svoju decu. Da smo ovde prolaznici, a ne ekskluzivni vlasnici. To je naša ideologija. Ali ako se neko i ne slaže sa nama, ako neko misli kao SNS da smo glupi, zaostali, retrogradni, lenji, da ne zaslužujemo više od 250 evra platu radničku, da nam ne treba Kosovo, da problematizuju jug centralne Srbije. Ako im ništa od toga nije važno i nije im sveto, a čudim se kako nije, ali da kažemo da ima i takvih, očigledno da ih ima, ali je makar problem da se u Obrenovcu dogovorimo da postoji veza sa Beogradom. Da se ljudi ne truju od zatrovane zemlje i vazduha. Da se dovedu normalni investitori. Da iskoristimo ovu reku koju imamo za trgovinu, za biznis.
Jer makar oko toga možemo se složiti. Ili će da nam opet šalju huligane, da nas plaše. Što? Što nećemo živimo kao robovi? Što nećemo da nas truju? Što se ne stidimo što smo Srbi? Ili građani Srbije? Je li to naša krivica? Zbog svega ovoga, verujte mi, danas u ovakvim okolnostima, neću da kažem da je dostojno i ponosno biti član Narodne stranke. To je na svakom od nas da izmeri koliko je nečim ponosan i čime se ponosi. Ja mislim da se oko toga slažemo. Ali ono oko čega se definitivno slažemo, to je da mi u Narodnoj stranci ne pristajemo na takve stvari, ne pristajemo da budemo robovi i da nećemo odustati do posljednjeg momenta u borbi za jednu prosperitetniju, slobodniju, normalniju Srbiju. Hvala vam lepo.